pogledajte, nemam ništa u to. Jednu bananu. Ti si, Barbara, dobro ogladila kad tako živče. Ma nije radi mene, nego radi maloga. Ti vidiš da on jede ko da će smak svijeti. Evo, ja sam ukladit. On će zavijat, odglad, mi nećemo granicu preći. Neće, zaspat će ti on. Pa bolje ti da ti ne ide u autobus. Meni uvijek kad se najdem bude muka, nepodnošljiva. Strah. Od vožnje. Ajme, meni, a ja nisam uzela tablete protiv mučnine. A da i odem kupima koja je karneta. Kasno ti je, kasno, kasno ne možeš, jer stići. Gdje on? Zoki? Išao na smeće, bad. Pa ja ga ne vidim. Ma ga, gdje si? Oprostite, molim vam se, jedan mali ljubčastak. Ona je što je sama bi. Zoki? Nije krag, nestao sad.